Dok sam bio mali, strahovao sam se smrti, sada više. Ja strahovao sam se. Vidiš šta ja pričam? Plašio sam se smrti, sada više nikada. Samo čekaj, kažem, ovo strahovao da mi izbrišeš tamo je, znaš. Strah? Pa šta znam, nemam strah. Najjači sam, ne znam, nemam strah. Pa, teško je definisati strah. Lično nemam strah od bolesti, nemam strah ni od nekih drugih stvari što se tiče letenja aviona, ali uvek strahujem za svoju decu. Buba Švabe. Ne vidim ta odvratna stvorenja. Strah od visine, to ne mogu da prebolim. Sve preko 10 metara je strašno. Mene ne mogu da pogledam dole i sklanjam se, tako da i sa svog balkona ne gledam u principu mnogo dugo. Eto. Najveći strah mi je od bolesti, ne daj Bože. Moj najveći strah je, ja mislim da je to od visine. Uvijek sam imao strah od visine. Prvi put kad sam letao avionom, to je za mene bio šok. I onda od tada za visine je za mene baš. Strah od padanja, od visine. Pa jednostavno užasno plače i pad u životu i to visina, to je simbol, padanje u životu. Ne znam kako ustati posle, toga se plašim. Pa od buba, od žaba, od žaba. Krastače, ružne su, pa uplašim se, vriškim, tresem se, dobijem napad. Najveći strah, zatvoren prostor. Da budem sama u zatvorenoj sobi, bez prozora, bez svetlosti.